Pa da, vratili smo se na taj neki pobednički niz i stvarno ove utakmice mnogo, mnogo važne. Mislim da ćemo ići u obe utakmice na pobedu i daćemo svoj maksimum i mislim da je jako važno, pogotovo što su to dve dobre ekipe koje će se boriti za tih 8 ili 10 i ako možemo da im ukrademo neku pobedu na strani, mislim da bi bilo od velikog značaja. Pa mislim da stvarno nema. Ne sjećam se da je nekog ono razbio, što se kaže, i ne vidim stvarno ni jednu ekipu koju je jako, jako teško pobediti. Tako da to je naš neki mentalitet, idemo u svaku utakmicu da pobedimo i stvarno nebitno protiv koga igramo. Odbrana, oni su stvarno mnogo, mnogo talentovana ekipa, pogotovo na bekovima, znači timska odbrana, nešto slično kao u prošloj utakmici protiv Mega, to drugo poluvreme i u napadu smo talentovani, mislim da možemo da damo koš, ali odbrana pre svega.